Ime Barbara verovatno mnogi od vas podsjeti na ljubavnu poeziju Žaka Prevera, ali za ljubitelje roze vina to može da bude asocijacija i na jednu drugačiju Barbaru, koja također može da bude inspiracija, baš kao i pesma čuvenog francuskog poete. Ljudi sve više i više uživaju u rozeima, posebno sad ide taj letnji period kada volimo roze, a sa druge strane nekako i valjda mislimo da eto, kad popijemo roze, to je kao da smo stavili ružičaste naočare i zaista ovaj svijet postaje lepši. A posebno zbog onoga što je u čaši ili u boci, ta divna boja, ali i prelepe arome. Jeste, Muscat Hamburg zaista, iako zvanično nije vinska sorta, nekako je nama za roze idealan i tu ne planiramo neku skoru promjenu sastava, jer definitivno ona ima svoju publiku, ima svoju poziciju na tržištu, a nešto što je dobro ne treba menjati. Da, Muscat Hamburg se generalno kao sorta pokazao odličan za roze vina. Jest. I često se bira za roze vina. Jest. Zašto? Pa pripada toj muskatnoj porodici i mislim da je to nešto što se ljudima dopada i što možda očekuju da će jedan roze dati. Naravno, treba ga oplemeniti, kako ja kažem, nekom drugom sortom. Ovdje je u manjem procentu Cabernet Sauvignon i on prosto daje telo Barbari, ali definitivno muskat i arome muskata dominiraju. Možda je roze dobio jedan drugačiji status posljednjih godina zato što i vinari sve više obraćaju pažnju na proizvodnju roze vina, verovatno i zbog velikog interesovanja. Jes, ja mislim da je publika sve više i više zainteresovana za roze vina, ali nekako trend roze vina čas raste, čas opada, ali mislim ide iz krajnosti u krajnost. Nema neku konstantu kao ostala vina, ali opet ne mislim da je to neka smetnja da imamo nove roze na tržištu i zaista ih ima puno. I posebno taj letnji period kada se uživa u roze vinima. Često se savjetuje i mlađoj publici kada želi da počne sa konzumacijom vina, žele da nauči nešto vinima, da najpre probaju sa rozeom, jer je roze to što će verovatno da im se dopadne. Da, možda tu ima istine, od rozea se očekuje da ima neku dozu slasti, da ima blage kiseline, da ima mali procenat alkohola i možda je to za početnike bitno, međutim opet i taj procenat alkohola i svi ostali parametri zavise i od godine i od berbe. Od berbe do berbe se razlikuju, da li je bilo više kiše, sunca ili obrnuto. Prosto to nešto sve utiče na kvalitet vina, ali definitivno ga ne treba zanemariti i treba da važi za džoker vino. Ako ne znate šta ćete, uzmite čašu rozea.